Ti se vratila? Pa, vraćam se polako. Šta je bio problem? Što to nije bilo? Pa, imala sam povredu ramena još u prvom kolu protiv ekipe Zaječara. Na utakmici mi je ispalo tri put rame. Imala sam nategnuće tetive i morala sam da napravim malo dužu pauzu zbog toga. Ne znam da li ste malo pocenile ove pozarevljanke, ali malo se klackalo, međutim kasnije se videlo ko je ko. Nije da smo ih pocenile, ali eto, možda smo se malo opustile iz razloga što smo znali da će ovo biti jedna malo lakša utakmica. Pa je onda tako rezultat bio malo neizvestan, ali u suštini ne bi mi sigurno dozvolile da bude gol za gol i da bude tesno. Znali smo da imamo snagu i da možemo da dobijemo ovu mladu ekipu.